23. maj. 1993. u Sarajevu je održan izbor misa. To je taj datum bio kad su oni složili svi, mislim u komandi, odlučili su da moral odradi to, jer je to poteklo od morala. Oni su dali mene predlog, došli su sa predlogom šta bi mogli da uradimo za grad, pošto je taj grad takav, svi znamo kakav je taj grad bio. Tad se i ginulo i pucalo se i svašta nešto se dešavalo u ovom gradu. Ja sam im rekao da oni to razrade, da vide kako bi to, da to ne ispadne sad ni glupo, ni u toj takvoj situaciji. Oni su meni došli sa predlogom, tu je bila i Gordana Magaš, moja brigada podržala to sa kompletnom komandom, sjeli smo, nije bilo samo do mene, jer su svi radili na tome, da bi to ispalo kako treba. Ljudi iz morala su shvatili da treba u ovom gradu nešto. Nešto lijepo, nešto, evo, da se nešto vidi, da se ovdje živi, da... I onda su, odlučili smo svi zajedno da to bude u ovoj kinu, kako zove, ja ne mogu se misliti, u Đuri Đaković, jel? Ovdje, ja i ne znam. Svi smo odlučili da to tamo bude, i salu smo zakupili, sve. To se održalo najviše da se ovaj grad, da se malo ljudi opuste po granatiranje i to sve što nas je zadesilo.